pričala sam sa Kikim kao želim da mi urade matricu i onda sam mislila da bude okej, ne kao prošli put, da, sigurno. Moja matrica, ja sam dobila neku kao prvu verziju i... Čula sam. Užasno. Čula sam nešto, ali nisam skontala koja je pjesma. Da. Dobro je samo bubanje, a sve ostalo ne vadi. Početak misliš. Da, tako da ću dobiti novu, nadam se, nadam danas. Ali... Mislim da utrka ima vremena. Čula za Aleksandru da to nešto ne bilo bolnici? Ne, tek sam danas stigla. Šta je bilo? Pa ne znam, što valjda nije bilo dobro posle live-a, pa ste vodili kod lekara. Možda je kašljala. Mislim, čula se sama da je izvučala malo drugačije nego inače. Pa znam da je bila bolesna, ali znaš šta mi je kod najzanimljivije? Kad pjeva, uopšte se ne osjeti toliko da je bolesna. Ja nisam toliko na live-u. Baš se sjećam da sam u backstage-u poludjela kad je pevala i da sam baš bila vesela i pevala sam s njom. A onda kad sam gledala ponovno na YouTube-u, čula sam to što je posle Vede Živi rekao. Da je drugačije zvučala, da nije dobro zvučala ovaj dan i kraj. Ali opet uspjela da se izbori sa tim. I šta je bilo, budaš? Iskreno ne znam. Samo se nadam da će biti tutak. Mnogo mi nedostaje kuća. Jer evo, peti live dolazi, odem možda svako druge sedmice na par dana, samo dva dana. I vidim brat koji je mali, ali eto, ne, škola je počela 27. sada januara, u školu ne idem i to nije veoma jednostavno, a ljudi je previše naporno. Ja ne znam kako da sve to uskladim. Ja sam taj master rad, ali sam stavila... Kad je počeo X Factor, fakultet trpi u tom smislu što ne stižem da... Pa bar ja mogu odgoditi svoju školu da stignem posle X Factora. Da, mislim da tebi to baš problem. Nije, u suštini ja sam dobila temu, samo što ne mogu da počnem da pišem.